ti sad možeš da odeš sa svakim s kim sam ja bio, da sediš, da piješ kafu, mene boli. Ja pravi put napominje ispravio manastir materne, pa nek ide i on bodiguz isto u manastir, malo da se reče to. Da, okej, ti pričaš o aludiranjima, da. To okej. I naravno da mu vraćam isto merom. On meni hoće da me to, onda ja njemu kažem pravo što ti bodiguzu ne ideš, izvadi ga iz bulje. I lepo ste ga meni uvalili. Ja da sam mislim da je Anđelo zaljubljen u tebe, ja bih rekao. Što ne bi rekao? Pa nisi ti zaljubljen u njega. Što ne bi ustala i rekao, Anđelo, ja smatram da si zaljubljen u manastir. Evo i da ustaneš i da kažeš to nije tačno. Pa dobro, nije tačno, imam pravo, on meni nameće sve i svašta, pričam i vamo, priča tamo. Evo, ja smatram da je on bodiguz. Ja smatram da je on bodiguz, voli biseksualke, voli žene, smatram da mu je tu u krvi, da ne bi bila bezobrazna, da ne pričam, smatram da mu je tu u krvi. Stajala ispred mene, bili su, mislim da su bili novinari, jer sam ja ovako bio ispred nje, možda nisu novinari, možda su bila pitanja, gledalac ili nešto, i ona je odavde ovako meni urlala u facu. Ovako ja stavio ovdje, okrenu sređenom kad trebao, ona ovdje i ona meni kaže za koga si mi priznao emocije da osjećaš prema nekom muškarcu. I ja ovako gledam, reko što pričaš ti, za koga si mi priznao, neko za tvog tatu. I onda sad kad pričaš da ti misliš, a ovdje si me optužila, a kad si izmislila... A meni Milena rekla, jer ona je u trenutku rekla to, ovaj kako se zove, kao... Pa, da je taj neku kući. Posle svih ovih laži, budalaština, muljanja, petljanja i svega ostalog, ja sam siguran da to veze s mozgom nema. Nego se samo namerno fup, navalilo i to je to. Ja sam čutala na sve, evo ću ja da čujem sada. Pošto toliko brinete o tome i ovo vam je tema, ajde da čujete. Neću ja da pričam, meni to ne zanima, ja hoću da izbjegnem tu temu. Mislim sve najgore, mislim da si zlo, pokazala si odnosu sa Đedovićem da bi prodala sve i svakog, da bi iskoristila i tvoje bliske i ljudi, i prijatelji, i poznanike. Zarad tvog interesa njega si je pokušala da upletiš, da povučiš svoju prljavštinu. Prvo hoću da čujem koja je osoba koja sam ja rekla Bojani u pušaoni da se Marko i da je Anđelo zaljubljen u Marka. To je apsolutno... Rekla si ta osoba je u kući. Ja sam sa Anđelom u svađi sve ovdje rekla i rekla sam Anđelu u svađi kad me Anđelo pitao
ko je ta osoba, ko je ta osoba, reci. Ja sam rekla, pa možda je ta osoba u kući. Ti si stajala ovdje ispred mene i ti si meni rekla to, ja sam tebi rekao, zaljubljen sam u tvog tatu. Ja nikada tako tebe nisam pitao ni ko je, ni šta, jer je to, jer je to apsolutna ja laž. Ja nisam to rekla, tako da se ja nikada ništa nisam pitao, kome, niti sam uopšte na bilo koji način, kao sam se uvredio, ne znam ja šta. Ja sam tebi ovdje na ovom mjestu, neka vide gledalci. Ja sam stajao ovdje, ti si ispred mene, neka vrate snimak kad sam ja tebi rekao. Daj u kući. Za u kući, da. Rekla sam da imam pravo da kažem da je možda i taj dečko u kući, naravno, možda je taj dečko u kući, možda si zaljubljena u nekog u kući. Tako da to je to. Tako da to je to. Ali osobu ko što si ti, da vidim da radi takve stvari, da prodaje porodicu, da je u stanju sopstveno dete da preizabere gej brak nego da te tuži Bojan za sopstveno dete, nego sve stvari, to još u životu nisam vidjela, da se neko zainati da bi ostvario svoj neki cilj, da ide protiv svega i protiv svih, a onda da mi kaže da sam zlo. A da se opere time što je našla muškarca i ima sada dobru vezu. Tako da ti si zlo i ostaćeš zlo. Kako imaš oči, ne znam da te gledam vamo ili da te gledam vamo. Ne znam da te gledam na tebe. Kada pričaš, kaži argumenti kako kaže Bojan. Izvini, molim te, slučajno. Slučajno. Tako, Rozi. Tako, ponivaj meni nju. Bravo, Rozi. Slučajno. Bravo, Rozi. Bravo, Rozi. Šta je, Rozinko? Jeli, koga sam izdala? Koga sam izdala? Da, koga sam izdala? Pa voliš dečake, pa voliš dečake, pa voliš dečake, pa volim, pa žao mi je. Pa volim. Pa a nisam kako sigurna da jedini u porodici. Iako sam s njima izjelo sebe. Pa i ja sam lezbika, pa volim muškarca. Pa zato što ste vi bivši slavci, pa biste volili da si potraži po kući biste slavce. Nisam sigurna da jedini u porodici. Nisam sigurni bičko da si jedini u porodici. Po kući ko ti još u porodici voli dečake? Jeli? Ko ti još u porodici voli dečake? Jeli, govnaru? Jeli? Ko ti još u porodici voli dečake? Jeli? Jeli? Jesi. Kao jedna glupa, ceo život si glupa ko k***. I to ti svake godine govore. Čovjek bi prodao majku rođenu zbog realitija. Glupačo jedna. Mamo, ti ćeš da pričaš nekom da je ljubavnica ovdje, da pričaš o deci. I ti, mamu, ja nisi godinu dana sastavila napolju s detetom. Ali vam materina. Mislite da ne znam da me pljujete sa strane i ogovarate mamu vam seljačku, a onda mi se šupkate. Što se mene tiče, Janjuš, Danka, Milena kao sujetni, skompleksirani, ljubomorni. I na trećem mjestu, svetljom koja je već matora. Tako je. Dok je Bojana nominovala, kad je spomenula Anđelu da je super u hodanju na štiklama, Jovana je dobacila, to uči od Malena, aludirala na mog Alekseja, ako niste primetili, pošto moj Aleksej voli da stiga mojim stvarima. To nije istina, nisam aludirala. To ti možeš da izmišljaš priču. I sastanak je završeno. To ti možeš da izmišljaš priču. Posle žurke, kada sam otvorio vrata i pod ćebetom video četiri noge, pa nisam znao čije su gore, čije dole. Ja mislim da je pravi potez čim vidimo koliko čovjek ne zaklapa već od kad ga izabrala za potrnska, čovjek nije zaklopio. Pa sam moram kad ono matore Janita, ali tada sam otkrio samo donji deo i tada nisam prepoznao ko je dole, a ko gore. A onda sam shvatio, posle mi je matora rekla, nemoj da te sramota matora, izašli matora je lekla na muškarcima. To je najskandalozniji, to je Miljana danas rekla, najskandalozniji porno snimak iz svih mogućih realitija. Znači da sam dobro o tome. Kada žena leži na ženi i kao da ima bolni organ koji ulazi u nju, bukvalno tamo starke, u ženu. To je najskandalozniji, druže. Ja sam odavde što čisto što se tiče mog saznanja i znanja i bilo čega vezano za maturu. Mi potrebi na pamet da joj objašavam posebno zato što sam čist. Apsolutno sam siguran da napolju može samo krivo da joj bude za takve stvari, ali ako se bude ljutila i naljutila, stvarno me neće interesovati.